Svet se promenio, kaže Nemanja Rotar na prvoj stranici knjige Sutradan posle detinjstva, o pesniku i boemu koji je obeležio jedno vreme, svom ujaku Miroslavu Antiću. Definitivno tog vremena više nema, odnosno pesnici tog kalibra i pesnici uopšte takve provenijencije više nisu aktualni. Sad su došle neke nove medijske ličnosti, neki novi ljudi su zauzeli scenu i pozornicu, meni neomiljeni svakako, ali više se ne okrećemo takvim ljudima i ne govorimo o takvim herojima, da kažemo, društvene scene, već upravo o nekim poznatim ličnostima koje su poznate zbog svoje poznatosti. Znači, definitivno nemaju nikakva ni moralna, ni neka značajna obeležja koje bi ih istaklo prvi plan. Ova knjiga o pesničkoj legendi i njegovoj životnoj i književnoj avanturi, o vremenu u kome su pesnici bili slavni, a poezija deo svakodnevice, i o tome što je bilo posle, može da se čita kao roman ili kao biografija. A ono sad što sam želeo da kažem ovom knjigom i da zaista ujaka prikaže na neobičan način, jer je on čovjek koji nije voleo obične, dosadne, suvoparne biografije, tekstove u kojima bi se ponavljale anegdote već hiljadu puta čuvene koje malte ne svi znaju kada je on u pitanju, nego nešto što bi i u formalnom smislu bila jedna neobična knjiga. Tako sam i napravio, ona se može čitati na razne načine, kao roman, romansirana biografija, kao dnevnik, njegov lični dnevnik, apokrifni dnevnik, potom zbirka razglednica, zbirka pisama, roždanik, porodična neka dokumenta, pisma, sve to može da se čita i zavisi kako čitalac priđe toj knjizi, kako je otvori, kako je doživi. Poznat po istorijskim romanima, pritisnut svim sivilom današnjice i ružnim stvarima koje su nam se desile, Rotar je počeo da se seća svog detinjstva i da piše o tome, pri čemu nije mogao da izostavi svog ujaka koji je ostavio veliki pečat ne samo u njegovom životu, već i u životu drugih i u jednom vremenu. Publika, nažalost malobrojna, mogla je da čuje i odlomke iz knjige o kojoj je pored autora govorio i izdavač Gojko Božović. Večit je samo onaj ko nema pojma šta je kalendar, vreme i istorija, rekao je Miroslav Antić. I eto on postade večan.